Dobro večer svima. Danas ću objasniti šta se desilo juče, ova apsolutna katastrofa što se sinoć desila. Ako ste pratili, znate da Bitcoin je veoma puno pao, FTX, drugi najveći exchange na svetu, njegov token FTT pao 90-80% i svašta se izdešavalo, tako da sve ću da objasnim sada tačno šta se desilo, da bi ljudi razumeli šta je bilo to sinoć. Samo pre nego što počnemo, ako želite pratite vesti o kriptovalutama i da pratite aktivno šta se dešava svaki dan, možete zapratite Blockformer, to je multiplatforma na kojoj mi objavljamo vesti aktivno kad se dešavaju o svemu što se dešava u svetu NFT-eva, kriptovaluta, blockchaina. Ima nas na Twitteru, na Instagramu i naravno Discord zajednica, tako da ako želite da se pridružite, svi linkovi su u deskripciji i možete zajedno da sa nama pratite vesti. Ako ne znate šta se desilo, samo na brzaka da prođem, juče, sinoć je cena Bitcoina pala sa oko 20.000 na najnižu cenu i trenutno smo i dalje tu na najnižu cenu od predprošlog novembra, od novembra 2020. godine. Znači sad smo na 17.500, kao što sam rekao, ova cena nije bila dotaknuta već, vidite vi sami koliko dugo, znači novembar 2020. skoro 2 godine. I FTT je dostigao svoj all time low i juče pao sa $24 čak na $2,5. Znači, neverovatan pad. Sad ću na brzaka da objasnim šta se tačno desilo. Ovo se sve odigralo kao neka turska serija između CZ-a i Sam Bankman-Frieda. CZ je CEO Binance-a, Sam Bankman-Fried je CEO FTX-a, Binance je naravno najveći kripto exchange na svetu, FTX je drugi najveći kripto exchange na svetu. I sve je započelo krajem oktobra kada je Sam Bankman-Fried objavio ovaj tweet posle toga što je CZ hteo da sarađuje sa nekim regulatorima i to je otprilike započelo ovo što se posle desilo. CoinDesk je izbacio članak u kom je izjavio FTX-ov bilans, to je bilo oko 15 milijardi dolara, ali problem je što su to bili ilikvidni novci, to nisu imali u dolarima, nego su imali u dva tokena najviše, u najvišu Solani i u FTT tokenu, to je njihov token. Ljudi su počeli da imaju sumnje o FTX-u i o platformi i polako su krenuli da skidaju svoje pare. I CZ posle što ovo video objavio na Twitteru da zbog ovog CoinDeskovog istraživanja odlučio je da likvidira ceo svoj holding FTT-a. Neki ljudi su verovali da on je ovo uradio samo da bi mogao da snizi FTX i da snizi Sam Bankman-Frieda, ali on je rekao da to nije istina u ovom tweetu. Kad je CZ likvidirao sve svoje tokene, ovo je veoma jako uplašilo investitore i onda su ljudi krenuli da prodaju svoje FTT tokene i krenuli su da vade pare iz FTX exchange-a. Druga kompanija od Sam Bankman-Frieda, koja se zove Alameda Research, pokušala je čak da kupi sve CZ-ove tokene po ceni od $22 over the counter. Šta to znači? Znači ne na tržištu, nego da kažemo neki privatni sale, da se cena na tržištu ne bi menjala. Oni su to objavili u ovom tweetu i CZ je odgovorio rekavši da želi da ostane u free marketu, želi da ostane na slobodnom tržištu i da ne želi da proda njima direktno te tokene. Sad, da li on to uradio zato što je hteo da što više smanji cenu FTT tokena ili je stvarno želeo da ostane na otvorenom tržištu, to mi ne znamo i možemo samo da spekulišemo. Ovo je još više doprinelo da ljudi vade svoje pare iz FTX platforme i šta je FTX morao da uradi? Oni su apsolutno pauzirali sve withdrawals. Niko više nije mogao da skida pare sa exchange-a i to je doprinelo prvom crashu FTX tokena. Sad ću vam pokazati na brzaka na čartu, to je bio ovaj crash ovde, znači to je bilo oko 3 ujutru 8. novembra. Prvi crash od $22 na $15, zato što ljudi nisu mogli da skidaju svoje pare i cena tokena je pala. Sad stižemo na 8. novembar u 5 popodne, to je bilo juče. Sam Bankman-Fried više nema para, FTX više nema likvidnosti, ljudi prodaju svoje tokene i ovu šansu je uzeo CZ i odlučio je da spasi FTX i da apsolutno celu firmu kupi, da kupi ceo FTX. U ovom tweetu je to izjavio. Rekao je da FTX više nema likvidnosti, nemaju više para i da će ih apsolutno kupiti. Non-binding znači da on ne mora da kupi, da on nije zagarantovao da će kupiti, da nije potpisao ništa, non-binding,
ali čim je on to stavio na Twitter, čim je to objavio javnošću, velike su šanse da on će to uraditi. Znači, samo na brzaka, ako niste uradili šta je ovaj genije CZ, jedan od najpametnijih umova u celom kripto svetu uradio, on je danima govorio loše stvari o FTX-u, govorio da nemaju para, govorio da hoće da prodaju sve što imaju, i kada je cena pala, token je dumpovao, tada je odlučio da kupi firmu po mnogo manjoj ceni, zato što više nema para. FTX više nema likvidnosti, trebaju im pare, zaustavili su withdrawals, moraju da nastave, nisu mogli ništa da urade, sem da se prodaju CZ-u. Posle vesti da je CZ odlučio da kupi FTX, token je pumpovao 25%. To je, evo mogu da pokažem na čaštu, to je tačno ovaj ovde. Tweet pišem, stavljam u 6 popodne i u 6 popodne, evo vidimo ovaj ogroman green candle sa $15, dotako je $24 FTT token, ali nažalost to nije spaslo ono što se moralo da se desi. FTT token je u 3 sata pao sa vrhunca od $24 na $2,6. To je guralo apsolutno celo kripto tržište dole i u tom vremenskom periodu Bitcoin je pao sa 20.000 na 17.500, cena koja nije bila dotaknuta od pred već 2 godine. Ethereum je pao na $1.100, znači FTT token i FTX je apsolutno gurnulo celo tržište dole. Sledeće šta se dešava, sinoć CZ stavlja na Twitter, manje više zajebavajući FTX i zajebavajući Sam Bankman-Frieda, tu big lessons šta je naučio iz ove iz ovog ogromnog kripto raspada. Broj 1, nikad ne koristite svoj token koji ste napravili kao collateral i nemojte da pozajmljujete pare ako imate kripto biznis. I onda naravno rekao, on nikad nije koristio BNB kao collateral, to je BNB je naravno Binance-ov coin, i nikad nije pozajmljivao pare. I jutro 9. novembra, CZ tweeta da stavlja $1 milijardu u Seifu fund, Binance-ov Seifu fund, to je samo fund bukvalno da zaštićuje novac od Binance-ovih korisnika. Znači, on verovatno nije ovo morao da uradi, zato što je, naravno, Binance najlikvidniji exchange na svetu, najviše para imaju na svetu, i ako sada budu kupili FTX, Binance će imati 80% kripto tržišta, tako da ovih $1 milijardu stvarno nije morao da uradi, ali uradio je to da bi dokazao, što bi rekli na Englezi, to prove a point, da bi dokazao da je bolji i da je Binance bolji i da imaju para i da imaju likvidnost i da su manje više najjači. Znači, to se desilo, sad ću da otprilike da kažem moje mišljenje. Ja sam lično znao da će se ovo desiti, znao sam da će ovaj ogroman crash da se desi i bez da idem mnogo detalje, dosta sam profitirao shortovanja FTX-a. Ove šanse vam se dešavaju veoma retko, veoma retko, nisu dešavale godinama. Ove godine ste imali 3 šanse da shortujete token koji je apsolutno bio 100% siguran da će pasti cena. Prvi bio naravno Luna, drugi je bio Celsius token, treći je bio FTX token. Očigledno je bilo da će padati, tako da ko prati fundamentale, ko prati vesti, ko se razume u kripto svet, imao je sve znanje ovog sveta i znao je da će ovi tokeni pasti toliko jako. Shortovali su, ja sam shortovao, zaradio sam neki novac. I sad, kako dalje? Trenutno, narednih par dana će nas čekati katastrofa u kripto svetu. Solana, koji je drugi token koji je FTX držao, je pala 40% u proteklih 24 sata. Evo samo da pokažem vezano za Solanu, od juče je bila $32, danas je Solana pala čak na $16,5, zato što to je drugi najveći holding što je imao, drugi najveći ilikvidan holding što je imao FTX je Solana. Ovo nije kraj za Solanu, Solana će ići, moguće da će ići još dole. Danas 50 miliona Solana tokena su unstakeovani i stići će na tržište. Šta će biti za cenom, to i dalje ne znamo, da će padati još dole, da će se vratiti gore, ne znam, ali šta mogu da preporučim, nemojte da dirate Solanu štapom, ne kupujte, ne prodajte, ne shortujte, ne longujte, zato što niko ne zna.
Naravno, logički bi mislili, naravno, padaće cena dole, zato što 50 miliona tokena u vrednosti od, ja mislim, milijardu dolara će stići na tržište, ali problem sa tim je da u velikoj većini slučajeva cena je, to se zove priced in. Tržište već zna da će ovi tokeni stići na cenu i veoma verovatno da se cena samo neće promeniti zato što tržište je već znalo o ovim novostima. To se desilo za Ethereum merge, ljudi su očekivali ogroman pump, baš zato što su ljudi očekivali pump, on se nije desio zato što je bilo priced in, već se znalo da će Ethereum merge da se desi i tako da cena nije pumpovala uopšte. Znači, šta dalje radimo? Nastavljamo istom taktikom, DCA 50% Bitcoin, 50% Ethereum, pogotovo na ovim cenama. Ako ste ikad želeli da kupite Bitcoin, sada je vaša šansa. Ovu cenu nije dostigao 2 godine. Ethereum je pao na $1100, veoma jeftin. Druge tokene nemojte da dirate Bluetoothom, Solana je pala 50%, FTX je pao 90%, nemoguće je znati šta će se desiti sa drugim tokenima. Ako želite da rizikujete s malim parama, naravno rizikujte, ali nemojte u svoj glavni portfolio da ubacujete ništa sem Bitcoina i Ethereuma trenutno, zato što apsolutno niko ne zna šta će se desiti. Gledajući ovu listu, sortovana po koji su tokeni najviše pali u protekla 24 sata, ja bih prvi rekao ogromno sniženje, veliki dilovi, ali ne treba da se dira ništa od ovoga štapom, zato što mi ne znamo šta će se desiti. Ovo smo objavili na Blockformer Twitteru, Bitcoin 10%, Ethereum 20%, Matic 23%, Chainlink 25% i ovi drugi tokeni, 80% FTX, Solana 40%, Aptos 32%. Niko ne zna šta će se desiti, likvidnost je veoma tesna u altcoinovima, ne bi preporučivao ništa da se kupuje trenutno sem Bitcoina, sem Ethereuma. Ja nisam finansijski financial advisor, finansijski savjetnik, šta već, tako da ne uzimajte zdravo za gotovo i ovo je lično šta ja radim. Kripto tržište je veoma rizično, Bitcoin i Ethereum su kraljevi, su na vrhu, drugi tokeni ne treba se dirati dok ne znamo šta se dešava u narednih par dana. Biće veoma kritično šta će se desiti u naredne par dana. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video i mi se vidimo u sljedećem videu. Hvala.